Kojku imam, uvek smo zajedno mi. Ali nešto ću vam reći što ste me ovako van kamere pitali. Imamo sve više kandidata lepšeg ili ženskog pola. A gde je pečat? Umni rad je ništa prema fizičkom. Profesore, umni rad je fizički neizdržan. Znači, vi ste me pitali da li fizički izgled nije u pitanju samo fizički izgled, nego i psihički, bolje rečeno, psihičko stanje svakog pojedinca. Baba. Za sada, kod nas, a i po zakonu. To znači ne možemo van zakona ništa. Naš način od 5 do 6. Radio 2M. Telefon za uključenje u program 2653760. Pozivni za Beograd 011. Skype adresa radio.2m4. Dobar dan, poštovani slušalci i gledalci. U gostima je glumac Uroš Milojević. Zdrav. Zdrav. Hvala što si došao. Hvala tebi na pozivu. Pa kaži ti nama, Uroše, šta se dešava u pozorištu? Jel snimaš neke serije, filmove? Šta radiš ovih dana? Ne znam da se pitanje odnosi na ono šta se dešava u srpskom pozorištu. Pa ajmo da krenemo odatle. Aha. Ajde krenemo onda od lakših pitanja, šta se dešava sa mnom i u pozorištu. Ajde. Evo, baš pre neki dan smo jedna divna ekipa predvođena glumicom i rediteljkom Monikom Romić. Kažem, pre par dana smo završili rad na novogodišnjoj predstavi koja se zove Novogodišnje čarolije. Po tekstu isto jedne divne koleginice koja je pisala tekst, Slavice Ljujić. I ovih dana to krećemo onako baš lepo da igramo malu Madlenijanumu za klince, malo po Srbiji i tako dalje. A za one koji te možda sada prvi put vide, mada verujem onaj ko redovno ide u bioskop ili u pozorište te zna, gde si ti završio fakultet i kada? Fakultet sam završio, 2015. godine sam završio master na Fakultetu umetnosti Priština Zvečan, to je moj matični fakultet na kom sam završio osnovne studije 2014. U klasi? Osnovne studije u klasi profesora Milana Plećeša, a master u klasi profesora Aleksandra Đinđića. Samo da ispravim to za bioskope, imam ja par filmova, ali to su više onako studentski ili diplomski filmovi, tako da ne znam pa, da li dobro, ja verujem da su studenti odlazili u neku fakultetsku salu da gledaju ili da se sede sa društvom, mada da, može da. I po društvenim mrežama da se nađe po nešto. Pa, da, znači, dobro, lepo se informisala. Pa da, može. Tako da, šta baš je bilo pitanje? Kaži mi, kako je izgledalo tvoje studiranje i opšte, otkud ti u svetu glume? Otkud ja u svetu glume? To je... Pazi, to je ono klasično pitanje, ali jednostavno, meni je uvek zanimljivo da ljudi imaju različite razloge i puteve kako su uopšte došli do glume i do takvih fakulteta koji se bave tom tematikom. Pa, da, jasno. Ja ne znam, mislim, od malena me je ono, pokojna baka vodila u pozorište Ance Puž. Ja. Pa da. A ko nije bio tamo? Pa ne znam, mislim da oni ko nije bio tamo nekada, bar jednom u životu da... Nije izašli iz svoje kućice. Otprilike. Da možda danas ima problem sa svojom vertikalom. Mislim, malo se šalim, malo mislim ozbiljno to. Zahvaljujući mojim roditeljima, koji su, s obzirom da sam iz Niša, koji su vodili Burazera i mene da gledamo pre svega predstave za decu u pozorištu Lutaka u Nišu i, kažem, zahvaljujući moj baki koja nas je vodila u pozorište Ance Puž, verujem da sam tako nekako zavoleo pozorišnu umetnost. Kasnije, naravno, sam odlazio sam ili sa društvom i ja stvarno ne znam u kom se to trenutku... Mislim, ja sam bio u srednjoj školi već tada kada mi je palo na pamet da
da bih volio da upišem glumu sad. Teo sam da kažem da bi trebalo, ali dobro, sad mogu da kažem da bi trebalo. Ovaj, i ja sam bio u srednjoj mašinskoj školi u Nišu, znači nešto što nema apsolutno nema veze sa bilo čim što ima umetničkog u sebi. I ovaj, i s obzirom sam završio srednju, nižu muzičku školu, violinu, onda nekako vjerojatno tako, mislim, ne znam, niko u porodici, ni u familiji, ovaj, široj se nije bavio. Ovaj, ja sam prvi Milojević koji stoji na daskama koje život znače. Ja mislim da da. Pa da, ne sad idem ono kao porodično stablo, ali ne mogu da se setim, ali tako su mi rekli. A gde si odrastao kad smo kod porodičnog stabla? U Nišu sam proveo detinjstvo, u Nišu sam proveo ono, teenage period, u Nišu išao u srednju školu i onda sam 2009. prvi put pokušao na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu, ušao taj ovaj, famozni uži izbor. Iz istog ispao. Jedan krug, drugi krug, treći tako krug. Tako je to sve. Iste godine u Novom Sadu nisam upisao 2009. i sledeće godine sam upisao na Fakultetu umetnosti Priština Zvečan. Šta si tada pripremao od tekstova? Ja se sećaš? Čekaj. Da, pa to neću zaboraviti nikad. Mislim, ne moraš sad da znaš na pamet, a možda i znaš. ne znam na pamet. Znam jednu pesmu, ali nje moram da se podsjetim. Pa uvek se spremaju, isti je program dakle, na svim akademijama, što državnim, koje su ova Novosadska, Fakultet dramskih i moja akademija, što svim privatnim, isti je program za konkurisanje za prijemni ispit. Znači, to je jedan dramski monolog, jedan monolog iz komedije, uglavnom domaćeg komediografa, jedna lirska pesma, epska pesma i imitacije. I ja sam spremao, spremao sam više stvari, jer nisam... Hoćete li recitaciju ili monolog? Ne. Da, to čuveno pitanje, sad se malo kao, imam neki tik kad mi to neko kaže. Spremao sam, da, ja sam jako volao, tad sam pročitao dramu, Osvrni se u gnevu, i spremao sam monolog iz te drame, pisca John Osborna, lik Jimmy-a, to se sećam, tako sam bio primljen na akademiju, ali ja sad ne mogu setim komedije jer sam nekoliko spremao, ne znam koju sam govorio gde, jer nisam iz prvog puta upisao, iz četvrtog sam puta upisao, pa onda sad ne mogu da se setim, ali mislim da je bio, Jerotije iz Sumnjivog lica. A, pa dobro, lepo. Mislim, ne znam da li to ikoga interesuje. Pa, svako ima svoju publiku, a mislim da je, pa bolje tebe da pitam to pitanje nego nekog ko se sada bavi nekim drugim poslom. Pa, dobro, da, i to je tako, da. Dobro, ja sam u tom fazonu. Dobro, ako je to tvoja struka, tebe to pitam. Da, to je tačno. Kaži mi, šta se dešava negde po tvom mišljenju uopšte sa pozorištom i kod nas i ovako generalno? U kakvoj smo mi situaciji? U kakvoj su glumci situaciji? Mislim, nije to teško pitanje, to je zapravo vrlo... Ali nezahvalno pitanje? Pa nije nezahvalno, zapravo je vrlo jednostavno pitanje, ali odgovor ne može da bude jednostavan, nažalost. I sad želim samo da izbegnem, ne u smislu neke autocenzure, nego samo da izbegnem... Da neko pomisli da si patetičan ili šta? Pa da, ali sam se već time što sam uzdahnuo, sam sebe uhvatio u makaze. Mislim, šta znam, imam 26 godina, ja mislim da sam mlad i da je zaista i predamnom i pred mojim kolegama, što klasnim, što kolegama uopšte koji su moji godina, ili godinu, dve, tri, četiri, stariji, mlađe kolege, da je stvarno, sem što je život, jel, pred svima nama, tako mislim i karijera. U tom smislu, onaj ko želi da radi, mislim, ovo sad zvuči kao neki motivacioni govor, ali ja to zaista mislim, mislim, ja stvarno čvrsto stojim iza toga, onaj ko želi da radi, za njega će uvek biti posla. I to u svakoj profesiji, nema veze sa, nije bitno da li je to umetnost bilo kakva u ovoj zemlji ili bilo koji drugi posao. Možda bolje da se generalno fokusiramo na rad na sebi.
Je li to možda ključ u suštini, da ne razmišljamo o ovome, nego koliko pa, možemo... Treba da se razmišlja... Ili jedno i drugo? Pa, ja mislim jedno i drugo. Okolnosti su te. To što si zapravo vrlo tačno rekla da okolnosti su te, dobro, gde da. Ćemo da radimo da. Na sebi. Da. Ali rad na sebi, mislim, to je stvar koja se, što se mene tiče, podrazumeva. Sad, samo treba naći šta to sve tačno za mene ili za tebe ili za bilo koga ko se bavi nekim poslom znači. A da li se ti sećaš, i zapravo verujem da se sećaš, ali bolje pitanje, koji je bio tvoj prvi nastup? Je li to bilo pozorište, je li to bila škola, fakultet, neko pozorište? Prvi nastup je bio... Pa vidi, Vanja, na jednom trgu, ja sam otišao sa bagom, rekao sam... Jeste, na trgu. Stvarno? Da. Ovo je sad stvarno bilo slučajno. Da, jeste. Mada mi deluješ kao lik koji bi to uradio, zašto da ne? Ne, samo bez bake. Ali jeste bilo na trgu, zapravo u Nišu, u jednom parku. Gde je, mislim, te godine napravljena neka improvizovana scena. Mislim, izvini, ne znam da ti je tad već baka i dalje živa ili je bila ne, živa. Ne, to je bilo... Pošto si rekao da te vodila u... Da. To je bilo baš pre akademije. Mislim, ja se nisam nikada bavio amaterski glumom. Niti nemam nikakav stav o tome, hoću kažem, da. To je u nekim situacijama kod mnogih mojih kolega, divnih kolega iz Niša i uopšte, super stvar, kod nekih nije u smislu nekome donese mnogo toga dobrog pre akademije, nekome donese tek kada upišu akademiju, ukoliko je upišu, ali uglavnom, mi Nišlije smo talentovani. Mi Nišlije merakli. Tako je. Tako da, to je bilo u tom parku i to je bila jedna dečja predstava Zaljubljene cipelice. To je ono, jedan od prvih nastupa. I bio sam u izviđačima, pa smo onda nešto mi pravili neke novogodišnje. Ne znam, priredbe i to sve, ali to nekako nije da ne računam, ali... Ne bih to stavio, kao kažem, u CV, ali računam taj svoj osjećaj povodom toga kada si pred publikom. Naravno, tada mnogo, to mi ima jedno 10 godina, ali ja osjećaja se sećam, ali toga, ne umem da definišem kakav je, tada nisam umem da definišem kakav je osjećaj stajati pred publikom. A u što su danas zaljubljene tvoje cipelice? Jel postoji neka uloga ili neki komad ili nešto sasvim drugo, neki možda tvoj hobi koji voliš ili nešto što ti pomaže da se spremaš? Ili neka osoba, ne znam. Pa ima od svega pomalo, ima osoba, zaljubljene su u moju devojku, ali pre svega u pozorište, zaista. Mislim, ja više volim pozorište nego film. I televiziju, to ne znači da ne bih volio da radim sva tri... Pa, ako što sam ja više zaljubljena u radio, a ne u televiziju. U televiziju, pa da. Sve me vuče, gluma je gluma, mislim, glumačka umetnost je glumačka umetnost, tu nema nekih velikih odstupanja, kako da kažem, stvari samo u načinu, u sredstvima. U sredstvima u smislu kako se igra pred kamerom, kako se igra u pozorištu. I sad, mislim, opet kažem, ne znam da li to nekog zanima, ali prosto kada smo učili na akademiji, profesori pričaju svima nama da kada staneš na scenu, da pozorište, da uvijek moraš da imaš u svesti u svojim mislima da igraš za onog ko je u 14., 15., 17. redu, što znači da je sve šire. Mislim, u pokretu, u vokalu i tako dalje, u izrazu, da, a na filmu je samo suprotnost. I to je to. A da, pozorište volim najviše od svega. Pa dobro, ima jedan naziv koji kaže glumac sam. Pa molim te da objasniš prvo kako je nastao taj rad i gde ljudi to sad mogu da pogledaju, kako je opšte... Kako je to vrsta interaktivnosti sa publikom? Da, to je naziv moje monodrame po tekstu Zijaha Sokolovića, po tekstu Glumac i glumac i glumac, svima vrlo dobro poznat tekst i poznata monodrama. Ja sam to radio za master,
za svoj master ispit iz glume 2015. znači prošle godine. I onda sam uz pomoć svog mentora, tada Aleksandra Đinđića, nazvao tu predstavu Glumac sam glumac sam glumac. Znači ima tu da. Kvačicu da je glumac sam, ovaj, za dugosilazni akcenat. Tu predstavu sada ređe igram, ona se igrala protekle sezone Ustanove kulture Vuk Stefanović Karadžić, više se ne igra, ne znam razloge. Skoro sam igrao baš, ne mogu se, a da, 3. decembra. U jednom divnom klubu, Petak, iskreno nisam bio pre toga na tom mestu, ali je super mesto, tako da preporučujem, mislim, super je mesto, stvarno. Tako da sam igrao tu. A što se dešava sa predstavom Nasilje nema opravdanje? Predstava Nasilje nema opravdanja, takođe po tekstu i režiji Zijeha Sokolovića, se igrala do skoro, zato što je projekat do tada trajao, tako je. Sada vidjet ćemo da li će ljudi koji se time bave, mislim, projektima, mm-hmm. pisanjem i apliciranjem na iste, da li će ta predstava nastaviti da živi, da ima svoj život. To je divna predstava. Da, otkud ti u celom tom procesu? I to je vrlo zanimljivo da ste se svi vi u suštini rotirali i išli ste po gradovima. To je baš lepo. Da, to je divna predstava, stvarno. Zapravo, to je stvarno, mislim, da nešto više od predstave, zato što je... To je život. Pa, ne bih sad da mistifikujem, ali to je, kažem po tekstu i u režiji Zijeha Sokolovića i The Art projekta, Nasilje nema opravdanja, to je naslov predstave, se bavi prevencijom nasilja svih tipova, dakle, vršnjačkog, psihološkog, ekonomskog, seksualnog i naravno i fizičkog. I to smo, moja koleginica Aleksandra Veljković i ja, igrali... Veliki pozdrav za nju. Veliki pozdrav, Aleksandra, da, ako gledaš. igrali po školama širom zemlje. Najmanje po beogradskim školama, zapravo ona i ja nismo ni igrali tu predstavu u beogradskim školama, zato što je jedan od mnogih ciljeva tog projekta da se ta predstava igra u, kako bih rekao, a da ne zvučim pogrešno, ali u malo ruralnim sredinama, koji su drugačiji po pitanju egzistencije, sistema vrednosti i svega što ide uz to. I to je divna predstava koja se, kažem, bavi prevencijom nasilja, koja ima 127 primjera nasilja, koje Aleksandra i ja imamo za zadatak da ih odigramo i pokažemo publici, odnosno deci koji su ili 7. i 8. dakle viši razredi osnovne škole, ali pre svega namenjena deci koje su od 1. do 4. razreda srednje škole, odnosno gimnazije. I kažem, to smo igrali vrlo uspešno, ima tu dosta ekipa koji su igrali tu predstavu, dakle Aleksandar i ja koji igramo, mi smo jedna ekipa, pa Rifatović i Lemana Bećirović koja je druga ekipa iz Novog Pazara, zatim Ilijana Makević i Marko Marković iz Sombora i onda smo pokrili celu zemlju zapravo igrajući tu predstavu. I to je predivno iskustvo. Mislim, to je zaista predivno iskustvo. Naravno, mi kao profesionalni glumci igramo za honorare, ali sem toga, zaista, to je neverovatna stvar da ni Aleksandri, ni meni, i zaista, stvarno mislim da mogu da pričam u ime svih ovih koje sam pomenuo. Pa i meni se čini kad sam sedela sa svima vama da možeš, pošto ste kao jedno, kao tim. Pa da, to je neverovatno, to je tako Zijah izabrao sve nas i to ne prosto u istom trenutku, nego su stvari nailazile i tako se dešavalo, mislim, to je u tome valjda lepota posla. Ali da, zaista mogu da kažem, mislim, mogu, volio bih da kažem da je to stvarno jedna misija, da kad mi igramo tu predstavu, u kažem, u mnogim školama u kojima smo igrali,
Sem što deca koje su naša publika u tom trenutku, jer igramo u odeljenjima za negde 30-oro, 40-oro dece, zavisi koliko deca u kom odeljenju ima ili se, ne znam, spoje dva odeljenja, da su, sem što su reakcije najrazličitije, što u tom trenutku nije presudno bitno da ima reakcija, jel to je pozorište, ali nije presudno. Presudno je da oni nauče, u najboljem slučaju nauče šta je sve nasilje, šta nasilje... Tako je. A u nekom drugom slučaju da prepoznaju i da se informišu. Bitno je to da oni imaju informaciju šta je sve nasilje. Tako da u tom smislu mislim da se, to je jedna od predstava posle koje se osjećam, ne znam, ja baš ne umem ni da opišem to predivno. Kao da sam zaista uradio nešto. Mislim, to je stvarno divno. A šta se dešava trenutno? Gde igraš, na kojim predstavama i projektima radiš? Pa da, sem što sam pomenuo te novogodišnje čarolije koje igramo za novu godinu, a kasnije će biti i u redovnoj varijanti. Tu je i predstava Čarobni kolač, koja je takođe za decu, pa zatim Crveno samoubistvo nacije koje se igra u... Sjajna predstava. Evo, ja sam stvarno, dobro si me podsjetio, veliki pozdrav za celu ekipu. Gledala sam predstavu nekoliko puta i oduševljena sam. Hvala. Svaka vam čast. Hvala. Preneću pozdrave. Ako ne gledaju, preneću im pozdrave. Mislim, zaista nam znači to. Stvarno, koja se, između ostalog, mislim na Crvenu samoubistvo nacije u režiji Vojislava Arsića i po tekstu Minje Bogavac. Takođe, između ostalih tema koje obrađuje, bavi i nasiljem nad ženama i mizoginijom, ali pre svega abortusom. I zaista pozivam sve vaše slušalce, mislim na slučaju gledalce, da dođu na predstavu. Jer zaista, lično mislim da je to, mislim, meni je posao da igram, ali lično mislim da je to odlično predstavljeno. Nevjerovatno su mi bile reakcije. Ljudi koji ne mogu da izdrže, pa izađu. Do ljudi koje znam da su već nekoliko puta otišli da gledaju, treći koji su potpuno zbunjeni, četvrti koji dođu u paru, potpuno su bile različite reakcije, ali poenta je bila da sam jednom trenutku krenula i njih da gledam i da vidim da imaju reakciju i da kreće neki dijalog u tom trenutku dok vi nastupate. Da, pa ja mislim da je to što si ti pomenula jedan od mnogih dokaza da pozorište... Crveno samoubistvo nacije je društveno angažovana predstava. E sad, ono što ja mislim je da bi svaka predstava trebalo da bude društveno angažovana. Ne predstava, prosto umetnost kao takva. S obzirom da se ne razumem u slikarstvo ili možda neku vrstu, ne znam, u pisanje, onda mogu da imam prosto pravo da pričam o pozorištu. U tom smislu, Crveno samoubistvo nacije zaista odgovara na postavljen zadatak, a to je da je društveno angažovana. Da, da ne bude onako kvazi, samo smo nabudžili priču oko toga, to upravo nije tako. Pa ja zaista stojim iza toga da apsolutno nije tako, da šta više, da baš, kako da kažem, kida u meso, mislim, stvarno. Da je vrlo konkretna, razumljiva svakom profilu ljudi. Ja nerviram me kada neko kaže ono, predstavu može da gleda neko od 7 do 77, ali u ovom slučaju, u ovoj predstavi, mislim da je to čak neophodno, ne bukvalno, ne mislim bukvalno 7 godina, ali mislim da je zaista potrebna. Meni je pozorište potrebno, a volio bih da bude tako i da tako smatraju vaši slušalci i tako dalje. Tako da u tom smislu predstava, sem što je vrlo hrabra, što je vrlo konkretna, što postavlja pitanja i da je to jedan od velikih zadataka pozorišta, ona i odgovara na mnoga pitanja koja ste svi vi kao publika i na kraju krajeva i mi koji smo radili tu predstavu, radili smo je vrlo predano, postavljali sami sebi. Pa ja mislim da bez postavljanja tog pitanja i bez priče i o abortusu i o životu i o pravom položaju ljudi, mi u suštini tonemo. I da što više bežimo od toga i nećemo da sedimo, da razgovaramo i da radimo na tome, mi tonemo.
Pa da, da, mi u tom smislu, mi u svim... Zašto ne govoriti o, jesu to teške i škakljive teme, ali to je možda trenutak da ti sam sa sobom porazgovaraš šta hoćeš u životu, šta si video, šta nisi, šta da. Ti se sviđa, šta ti se ne sviđa. Pa da, mislim, ja mislim da, da, treba postojati, pozorište treba obrađivati najrazličitije teme. Situacije, događaje, treba da je, kako da kažem, da prati vreme u kom svi mi živimo. Ovaj, i u tom smislu, mislim, dobro, ja sam sad uhvatio za crvenu, ali mislim, drago mi da si gledala, ovaj, još nekoliko put, mislim, rekla si da nisi jednom gledala. Ne, da, ovaj, mislim, u tom smislu mi je draže, onda nekako sad mi je crvena kao ono, iz tog ugla sad odgovaram na tvoje sorry, pitanje ili konstataciju, kako god. Ali da, bez pitanja, mislim, bez pitanja koje bi trebalo postavljamo samom sebi, ne znam da li postojimo i da li ima šanse za nas. I verovatno da ima, ali pitanja na koji način i koliko dugo. Ove, ne u smislu, ne znam sad, ne kvantitativno, nego kako provedemo, na koji način provedemo vreme razmišljajući o sebi samom, po sebi, u društvu u kom se nalazimo, po sebi, u odnosu sa ljudima koje poštujemo, ne poštujemo, volimo, ne volimo i tako dalje, tako dalje. Ovaj, tako da u tom smislu mi je crvena, nije jedina, ali to je predstava u kojoj igram, pa zato... Da, ovaj. A koju predstavu još spremaš ili šta se još pojavilo, ili imaš nešto sad još za zimu ili možda za proleće da već spremate? Pa da, sada samo da se završi ova takozvana novogodišnja euforija, da, odnosno čarolija. Onda kažemo da ćemo tu predstavu prilagoditi drugim uslovima koji nisu novogodišnji. Da, bila je premijera predstave koju smo ovaj radili u Nišu, to je predstava Treći svetski rat. Ja sam okupio ekipu, pa sam onda onako iz nekog zezanja prozvali ovaj, producentom. Ovaj, mislim sad... Lepo ta predstava prošla, ali mislim da više neću da se bavim produkcijom. Ove, za to treba neko koji ima mnogo jači želudac. To je prošlo divno, imali smo premijeru u Mixer House-u ovaj, letos. Početkom jula meseca. To uspešno igramo ovaj, u Nišu, u Narodnom pozorištu u Nišu. To su opet, mislim, to je na primjer evo, jedan od dokaza jedan od odgovora zapravo i dokaza tome što sam rekao, odgovarajući na tvoje prvo pitanje, to je kako, prvo ili drugo, mislim, ali na početku razgovora kako je stanje u pozorištima danas i samo potvrda tog mog odgovora da onaj ko hoće da radi, da za njega ima posla. Zaista. Sad, mislim, glupo je da pričam koliko, mislim, možda nije glupo, ali prosto ne znam koliko glumci ili pozorišni umetnici ili umetnici uopšte u ovoj zemlji teško žive. Glupo je u jednom smislu da nisam baš mnogo osetio, mislim, ne znam, hvala Bogu da nisam osetio taj toliko težak život, jer sam opet kažem na početku, što u startu znači i na početku i jel, nemilih nekih događaja u budućnosti i onih lepih. Samo želim da verujem da će biti više lepih. Ovaj, a ne kažem da ta predstava 30 krat to pokazuje, nego to kako smo se okupili. Dakle, to su ljudi koji nisu nigde na plati. Imamo ovaj, moje kolege iz Kraljeva, koleginice iz Kraljeva, iz Kosovske Mitrovice, iz Niša, Beograda i tako dalje. Ovaj, tako da smo se okupili i krenuli da radimo tu predstavu. Ivan Lalić, koji je pisac teksta, nam izašao u susret i dao nam je autorska prava. Ovaj, i to je negde isto lepota ovaj, ovog posla, da recimo Ivan Lalić, koji se takođe trudi da na razne načine se dovija da i od ovog grada i od ove, ne znam, zemlje napravi
napravi nešto u kulturološkom smislu, je nama, mladim glumcima, neafirmisanim, izašao u susret tako što je, ne znam, dao ta autorska prava i tako dalje. Tako da treba samo imati ideju, tražiti i ono, dobri ljudi se dese, prosto je tako. Mislim, zaista je tako. Ne bih pričao da ne mislim suprotno stvarno, da mislim suprotno. Ima još jedna zanimljiva stvar, što je meni negdje i logična, s obzirom da si glumac. U slobodno vreme, pa verujem da jedno 90% tog vremena ti provodiš u pozorištu, međutim, gledajući druge kolege. Da. Ja verujem da jedno, dva, tri, četiri puta nedeljno odeš da pogledaš neku predstavu. Pa koje su ti predstave možda... Koje su te predstave nešto naučile u smislu zanata, a koje i dalje odlaziš da gledaš? Kažem, ranije sam, mislim, do pre par meseci sam zaista išao i više od 2, 3, 4 puta u toku nedelje, mislim, na radnu nedelju, naravno. A sada malo ređe, nažalost, zato što imam, kažem, dosta naslova i onda mi se desi da se preklapaju predstave pa da ja iste večer igram, da li u Beogradu ili negde, u zemlji ili van, i onda malo zakasnim, znači desi se premijera neke predstave gde igra neki moj kolega ili koleginica, onda prođe možda 2-3 meseca pa tek onda stignem da gledam. Ali i pored toga ima jako dobrih predstava u Beogradu, u Kruševcu, u Nišu, u Somboru, u raznim koprodukcijama raznih pozorišta iz, kako se to popularno kaže, unutrašnjosti, mada ne razumijem tu reč, ali dobro. Ima zaista divnih predstava. Ako pitaš za preporuku, onda, na primjer, neka gledaju predstavu Dok nas smrt ne razdvoji. To je predstava pozorišta Integracija, to je jedna od najboljih predstava koje sam ja ikada u životu pogledao. Jedna predivna drama, toliko istinita i iskrena da stvarno nemam reči, po tekstu Mire Furlana u režiji Miki Manojlovića. Igraju divna Jasna Đuričić iz Srpskog narodnog pozorišta, Banita Mančić, Jovana Gavrilović, mlada glumica. Odlična, i mislim se ta predstava sada igra u studiju JDP-a, zapravo sam siguran, u stvari. Bože, to kako pravim reklamu njima. To je jedna od predstava koju mislim da neću zaboraviti dok sam živ, zaista. Ima u Nišu divna predstava, zove se Edmund Kean, koja se igra već 11. godinu, koja govori o položaju glumca, ne znam, ove zemlje, nego uopšte. Također, bez ikakve mistifikacije, ima divnih predstava. Ima nova predstava Brod ljubavi u Nišu, po tekstu Nebojše Romčevića. Postoji Dogvil, i to preporučujem da ljudi pogledaju, u režiji Kokana Mladenovića. I nekako, ja jako volim predstave koje je radio Kokan Mladenović, Andraš Urban, Oliver Frljić. Meni ta estetika najviše prija, mislim, takva. I ima mnogo još mladih, mislim, reditelja koji su izuzetno hrabri, kao bi pomenuti. Jedan od njih je, zaista to mislim, i Vojka Narsić, koji je režirao predstavu Crvena i kasnije još nekoliko predstava. I eto, mislim, to je negde, mislim, ima dosta predstava, sad mogu ovako do jutra da koliko ima predstava. Za sve one koji su se sada uključili, preko puta mene nalazi se glumac Uroš Milojević. Kako izgleda tvoja priprema za predstavu? Koliko to traje? Koliko ti treba vremena da naučiš tekst? Ili imaš neku posebnu tehniku pamćenja ili ideš iz probe u probu i ide tako najlakše? Kako to sve funkcioniše? Misliš dok traje proces spremanja predstave? Jeste, da. Zavisi od naslova do naslova, ali ne toliko. Zavisi pre svega od žanra. Negde lakše naučiti tekst, negde teže. Negde lakše naučiti postupak koje treba da se uradi u predstavi kroz lik koji tumačim. Negde je lakše, negde teže. Ali ja sam ranije imao baš veliki problem sa učenjem teksta dok sam bio na akademiji. Baš mi je teško išlo.
Ovaj, sada sam to, mislim, sad, radeći, kažem, hvala Bogu, ovaj, sam to nekako savladao, tako da je, ono, pamti se, mislim, ja pamtim pre svega na probama, ovaj, kod kuće, ako je, ne znam, bila napornija proba, onda ne pipam tekst, ostavim ga i onda sutra dan ili ujutru, ili već kad se razbudim, onda opet pogledam tekst i vidim ovaj, šta sam zapisao na prethodnoj probi i gde su mi kretnje, mizanscene i tako dalje. Ovaj, a ja samo ne mogu i dalje da se odlučim šta mi je lepše, da li da igram ili da probam. Jer, mislim, možda čak i neuporedivo, možda ne može se došlo što stavlja u isti koš, ali mislim, predstava time što je imala premijeru, to ona nije završila svoj proces. To je kraj jednog dela procesa, predstava živi posle premijere, može se nešto desiti na 30. na 50. izvođenju predstave, gde će doći neka ono, nova publika, neko nov ko nije gledao predstavu, ko gleda prvi put i da kaže, ej, palo mi na pamet ovo i ovo, i onda se, i tako se često dešava, i u tome je, opet kažem, između ostalih stvari i lepota pozorišta, jer je sve sada. Sve se dešava sada, pred očima 50, 200, 300, 700 ljudi i zaista nijedna predstava, nijedno izvođenje predstave nije isto. To ne znači da sad kao ja, glumci su ludi, pa onda sam on improvizuje i tako dalje, kad ne znaju tekst, mislim, ne znači to, ne, mislim, ja ne mislim na to kad to kažem, ali prosto energija sa kojom ti kao gledalac, gledateljka, u stvari uđeš u pozorište i energija sa kojom i tog dana, odnosno te večeri igramo, ili ja, ili već kogod, nije ista onoj energiji koja će se desiti za mesec dana ili za dve nedelje. I onda u tom smislu, kad se te stvari krenu da se pamte, onda kao, jao, kako ovo izvođenje bilo dobro, ne znam, ovo je bilo malo manje dobro ili bilo loše, ali, ovaj, kažem, u tome je lepota, jer ne može nijedno izvođenje da bude isto. Ovaj, i to je predivno. A kakvi su tvoji planovi? Šta ćeš ti da radiš u narednih nekoliko godina? Da li ćeš možda da upišeš doktorske? Da li hoćeš da napišeš nešto svoje? Šta će da se dešava? Pa ja ne znam da li, ja mislim da nemam dar za pisanje. Iskreno, baš mislim da nisam talentovan za pisanje. Imam maštu, ali prosto mi je nekako teško da sad to pretočim u pisanu. Baš to, ali... Ba da, u pisanu formu, stvarno. Mislim, stvarno moram da priznam da baš nisam najvičniji u pisanju. Tako da, ne znam, možda me neka životna muka natera pa i napišem nešto, ali ne bih sebe silio uopšte, jer ima toliko divnih mladih dramaturga i dramaturškinja koje predivno pišu, i mladih i oni koji su već toliko dugo afirmisani i tako dalje. Tako da, što se pisanja tiče, ne da kao ne bih to ni pošto radio, ali ako se desi, mislim, desi se, nemam pojma. Za potrebe svog mastera sam skoro polovinu svoje predstave, nije skoro polovinu, ali primjer nekih 30% adaptirao. A opet nikada nisam napisao zaista, jer mislim da, nesigurno sam, nije to moj teren, iskreno. A što se tiče nekih planova, da, doktorskih, pa mene to ne vuče trenutno, mislim, stvarno, i iskreno ne verujem ni da će me vući. Mislim da to i ne može svako da radi, volio bi da se nekada možda bavim pedagoškim radom, ali to zaista onda po novim zakonima podrazumeva da mora da se da moraju da se upišu doktorske studije. Iskreno, mislim da siguran sam da to sada sa ovog stanovišta ne želim, jer zadovoljniji sam kad sam na sceni. Da. I sobom, i mislim da tako mogu da više doprinesem. To možda sad zvuči pretenciozno, ali mislim, nemam tu nameru, više tako mogu da doprinesem nekom pozorištu, ne u institucionalnom smislu, nego pozorištu kao prosto, pa za mene, načinu života, nego li da budem profesor ili, ne znam, asistent. Postoje ljudi koji savršeno dobro rade
i kao glumci na sceni, i odlični su glumci i oni koji, i isti ti ljudi su i odlični pedagozi. Mislim da bi možda bio dobar pedagog, ali me, kažem, zaista ne vuče, a u naredne 2-3 godine, ne znam, nemam nikakav zacrtan plan, mislim, ali imam par želja. Imam ljude... Koje su tvoje novogodišnje želje, Uroše? Ili ovo, ne moraju uopšte biti novogodišnje, to... Ne bih se... kao za jednu godinu, mnogo treba da se uradi jedna predstava, mislim, ona, ponekad premašuje celu godinu. Tako da u tom smislu, imam par ljudi sa kojima bih jako volio da radim. Kolega, koleginica, pre svega to je Vesna Trivalić. Nadam se da će mi se ta želja ostvariti. Mislim, siguran sam u stvari da hoće. Ne najavljujem ništa, znači samo prosto kažem, siguran sam da hoće jer je to tako. Volio bih da u narednih par godina, pošto je to pitanje, da imam neku lepu, kvalitetnu ulogu u nekom mjuziklu. Jel postoji razlog ili jednostavno bi, eto, voleo bi, o tome maštaš? Pa, sad... A ti se sviđa takva forma ili... Pa, mislim, sviđa mi se, naravno. Nije to kao jedina stvar koju bi voleo, mislim. Jasno. Ali, zanimljivo ti je. Pa da, interesantno je. Mislim, meni je vrlo interesantno, zato što imam, kažem, dara za pevanje, za igru baš i ne toliko, na tome bi trebalo da radim i hoću. Nekako skoro, u stvari nije skoro, pre skoro godinu dana je bila premijera predstave Spamalot, koju su radili u nezavisnoj produkciji. To je predivna glumica Jelena Jovičić koja igra, super je režirao Rale Milenković, super je glumačka ekipa, od Koje do, ne znam, Jela Jovičić, do Kičića i mladi glumaca, ono, moj kolega. I onda mi je nekako to, tada mi je palo na pamet gledajući tu predstavu, pošto zaista mislim da je dobra, mada meni, ja volim Monty Pythona, pa mi je dobro, mislim, ali mislim da je baš dobra predstava. I vrlo uspešna, mislim, ima lep svoj život i ne samo u Beogradu, nego i van Beograda i van zemlje. Onda mi je dalo nekako ono nadu da može da se napravi privatna produkcija, odnosno privatna neka, jel, predstava u nezavisnoj produkciji, pa sa ekipom koja broji preko 100 ljudi, gde je 4 sektora, i orkestar, i balet, i hor, i glumci. I to mi je nekako jedan od najhrabrih poteza u pozorišnoj umetnosti, ne znam ukoliko, ali u poslednjih dosta godina. Da li će ta predstava nekome da se svidi ili ne, to je druga priča. Ali u ovoj zemlji, prošle godine, znači u sadašnjosti, da se neko odvaži da napravi predstavu u privatnoj produkciji, koji je pritom musical, koji broji preko 100 ljudi, to je zaista velika hrabrost. I kažem, da sad ne pričam dalje, da ne pravim velike digresije, gledajući tu predstavu mi je palo na pamet da ne da ja napravim neku svoju, jer mi treba još mnogo naslova i, kako to stariji glumci kažu, kilometara u nogama na sceni, ali bih volio da budem deo takvog nečega, eto. Trenutno sam u fazi čitanja tekstova i razmišljanja o tome šta bih ja volao da, kada kažem, prođe ove novogodišnje i to sve, sledeće godine, mislim u ovoj sezoni ili sledeće kalendarske godine, radim sa svojim kolegama i koleginicama. A da li je postojao... A mogu ja cigaru da zapravo? Možeš, slobodno, naravno. Da li je postojao u tvom školovanju, a možda i sad, mentor ili neko sa fakulteta ili od kolega, ko je uvek pratio tvoj rad i davao ti neke savete, ili je bilo više njih? Kako je to funkcionisalo? Ti je neko malo olakšao život? Ili su te pustili da se malo mučiš? Pa, mislim, mi smo studirali u Kosovskoj Mitrovici i sad ja mogu da izgovorim rečenicu da je svima dobro poznato kako ljudi dole žive.
Ali ako bih ja izgovorio tu rečenicu, onda bih lagao. Ljudi koji nisu bili dole, nemaju pojma kako je ljudima koji su iz tih krajeva sa Kosova i Metohije i oni koji su dole ostali, dole žive, koliko njima teško. Posebno mlađim ljudima, pa onda posebno deci. Imao sam tu, ja zaista to mislim, srećnu okolnost da sam upisao baš, baš tu akademiju i studirao baš na toj akademiji, jer mislim da nikom od mojih kolega vojska i ne treba, mislim, posle toga. I oni zaista žive, to nisu uslovi, to su neuslovi. I mi smo u tim neuslovima i studirali. Pritom, ne želim sad da pričam da to zvuči kao neka tužna priča, naprotiv, zaista to da bilo je teško, ali zaista mislim da je bilo teže svim našim roditeljima koji ne znaju šta se dole dešava i tako dalje. I u tom smislu smo mi bili prinuđeni da brinemo najrazličitije brige koje nisu morali da brinu ljudi koji su studirali na ostalim akademijama. Pritom, ne želim da ovo zvuči kao neka sad kao centralizacija, pa sad onda priča kao ne, sve u Beogradu, ništa. Svaka akademija ima svoju priču. Tako da u tom smislu smo bili, kako da kažem, zaista bili prinuđeni da razmišljamo i o tome šta učimo, pa onda o jednom predmetu, ne znam, glumi, dikciji, scenskom pokretu, borbama i tako dalje. Pa o tome gde studiramo i koliki su to neuslovi. Mislim, mi smo dolazili dva puta u toku, jednom put po semestru, znači dva puta u toku školske godine, dolazili u Beograd i radili tu, jer kažem, dole nema uslova, dole ne postoji scena u Kosovskoj Mitrovici da bismo mogli da učimo, recimo, scenski govor, jer je suludo učiti scenski govor u nekoj, ne znam, sobi u kakvoj smo mi studirali. I onda u tom smislu, opet da skratim priču, predug sam, smo, kad kažem bili pušteni, ne mislim da su nas profesori pustili, nego su bili i oni prinuđeni da nas uče ne samo glumi ili dikciji ili svim ovim predmetima koje ima svaka akademija, odnosno fakultet, nego svemu što ide uz prvo život sa strane, koji nije tvoj grad ili tvoje okruženje, odnosno kao tvoja sigurna zona, nego je to Kosovo, gde ima 4 srpske opštine, mislim, i tako dalje, sad da ne ulazim u politiku, jer mi se gadi, i onda smo bili, profesori su nas učili svemu. E sad, da li moj osjećaj, da li neki određen profesor bio, ne znam sad, kao uz mene ili pratio, mislim da ne. Ali ne pričam to sad iz neke, možda sad kao ne zameram, nego prosto dole kao komuna, tako smo živeli i bilo nam je predivno. Mislim, to je najlepši period mog života koji si, ne znam da li će iko zaboraviti period svog života kada je ono studentski period, ali ja svoj ne da neću zaboraviti, nego zaista imam o čemu da ono da pričam, mislim, ono, deci nekad, valjda. I zaista je to jedan od najlepših, jedan od najlepših period mog odrastanja, mogu da kažem. Tako da u tim okolnostima smo i mi bili prinuđeni da se oslonimo na sebe i da učimo iz raznih, najrazličitijih situacija. Od toga da nema vode ili struje, dan, dva, tri, pet, do toga da sve to imamo, a da moramo da vodimo računa o tome kakav će nam biti ispit iz glume, 1, 2, 3, 4, 5 i tako dalje. A kako ste se onda snalazili, na primjer, za knjige i ko je uopšte finansirao rad same akademije, ili neko pomagao, ili su to bili uglavnom entuzijasti koji... Pa ne, sad ne mogu da ulazimo to koja finansira država, to je državna akademija koja postoji više od, koja postoji 30 godina. U smislu finansirao, da li su vam omogućili neke knjige, ta putovanja van samog mesta i ostalo? Pa, uglavnom da. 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 Znači, neka podrška je postojala. Jeste, da, pa naravno, mislim, ne bi niko nas završio da nije postojala podrška, ali hoću da kažem da je to, da su takvi uslovi i, mislim, to dolazimo do onoga da, bar za mene, da je dar, reč dar, kada se čita sa desna na levo, rad.
I da sam to znao dok sam išao u muzičku školu, verovatno bih završio solo pevanje, ne bih nikad u životu upisao muzičku školu. Ali opet s druge strane, ne znam da li bih poželao glumu da nisam upisao mašinsku školu. Ali to je tako. I onda ne znam, mislim, kad kažem da se čovjek osloni na sebe, ne mislim na sebičluk, pa kao na sebe, samo sebi, mm-hmm. samo sebe gledaš, nego prosto niti misli kao sam si sebi dovoljan i kao ćuti, nemoj ništa da prinu, ćuti, ajde, radi, nemoj, ćuti, vidiš kako drugi ćute. Dakle, ne u tom smislu, tom, bez petlje. Nego to, znači, dar kad se okrene radi, u tome leži dosta toga, što se mene tiče. Mislim, jer ja ne mogu da se oslonim, ja tako mislim da ne mogu da se oslonim na svoj dar, jer sigurno da ga imam, ali ja zaista, mislim, hoću kažem, ne interesuje me koliki je on, da li sam ja darovit ili ne, mene to ne zanima, mislim, mene to ranije me zanimalo, ali na akademiji, onda prosto prestane da me interesuje, jer to je stvar na koju ne mogu da se oslonim. Jedino na što mogu da se oslonim sam ja i moj rad, da li to nazovemo rad na sebi ili kako god, ali to je stvar za koje mogu čvrsto da stojim. Talent ne mogu, ja ne znam kako iko može da stoji za svog talenta čvrsto, kao, ma dobro, ja sam talentovan, ja ću to onako, kao usput. Ja, mislim, sad ovo zvuči, baš nije hvalospev uopšte, mislim, nego baš naprotiv. Jer za rad mogu da se uhvatim i da kažem, da, to sam ja uradio, možda je to najgore na planeti, ali ja sam to uradio, mislim. Ja sam odgovoran. Pa da, da. Da ne kažem, preuzimam odgovornost. Ima ko to priča. Da. Realno. Da, pa realno. A neko ko nas sad sluša i poželi da vidi, čuje, pogleda to što ti radiš, koji su prvi datumi i gde? Prvi datumi su, pa sad nekako... Pazi, da li dolaze roditelji sa decom ili su mlađi, stariji, mislim, to već... Da, pa prvi datumi su skoro ceo decembar, sad je već polovina. Ova druga polovina. Ali ova druga polovina decembra, Madlenijanu, gde se igraju te novogodišnje predstave. Dakle, to su tri predstave i novogodišnje jelke i, odnosno dve novogodišnje jelke, pardon, u režiji Monike, sve su u režiji Monike Romić, putem je pozdravljam. Čarobni kolač, novogodišnje čarolije. To što se tiče dečjih predstava, što se tiče večernjih, u decembru, ja mislim da nemam ništa do kraja decembra, ali od januara opet Crvena samoubistva nacije, treći svetski rat, ne znam da li će biti u Nišu ili u Miksu, mislim, trenutno smo u fazi, pošto je polovina meseca. Pregovora. Pa da, ali, eto, je to jedna od tih rečenica. Reči, u stvari. Tako da opet, znači, prosto samo da prođe ovi praznici i to sve, da ljudi svare tu hranu koju smo svi zajedno pojeli, pa onda tamo negde od, ne znam, 15. januara. Samo se setim još, rekao sam, treći svjetski rad, Crvena... Šta se dešava sa tvojim master radom? Hoće li biti nešto? I to još misliš na glumac? Pa ne znam, to se igralo u Ustanovi kulture. Ajde, molim te, Uroše, organizuj to negde. To treba ljudi da vide. Ajde, potrudi se, da se vidi, kad se budemo videli sledeće godine, da mi kažeš. Pa evo, ljudi su imali prilike, mislim, ja bih sad iskoristio ovu priliku da pomenem nešto divno, što se skoro desilo u Beogradu. Ja sam glumca igrao na otvaranju social kluba. To je bilo 3. decembra. Tu ideju smo pokrenuli Rifatović, moj kolega iz Novog Pazara, Jelena Radivojević, nije koleginica, ona je socijalna radnica, i ja, uz nesebičnu pomoć ljudi iz Srbije u pokretu, iz organizacije Srbije u pokretu, na čelu sa Natašom Čorbić i Dušanom Stojičićem. I nama ideja bila jeste da
napravimo mesto, pritom ne mislim fizički mesto konkretno, nego prosto skup ljudi gde će se afirmisati, gde je pre svega afirmišemo druženje i gde će se afirmisati mladi umetnici iz bilo koje oblasti umetnosti, da li je to slikarstvo, da li je to, ne znam, poezija ili čitanje poezije ili, ne znam, javno čitanje drama ili predstava u slučaju, u mom slučaju kada je bilo otvaranje, kažem sad, trećeg, u tom klubu Petak. I mi smo smislili, zapravo usvojili taj jedan koncept izlaznice. Dakle, na svim dešavanjima budućim, od januara, reći ćemo datum, gostovaći opet, pa već nešto. Naravno. Ili neko od ovih mojih. Možda dođeš sa nekim, još sada ne. Da. Dakle, mi smo tu usvojili taj koncept izlaznice koji podrazumeva da se ne prodaju ulaznice, nego ti kao publika ili ljudi koji dođu da gledaju, kažem, nešto od ovoga, da konzumiraju umetnost koju mi ne napravimo, ali koju organizujemo, mogu da plate izlaznicu na izlazu ili ne. U zavisnosti od toga da li im se viđeno dopada ili ne, da li ih je emotivno uradilo, da li imaju uopšte, ne znam, novaca u novčaniku, da li je to 20, 50, 500, 1000, potpuno je nebitno, neće niko nikog, mislim, da nadgleda koliko si dao da još da daš. Jer upravo u tome i jeste suština. Jer, citirat ću Jelenu, koja je iz Social Cluba, jer zaista se 1000 puta svima nama desilo da smo otišli u pozorište ili, ne znam, možda u neku galeriju ili, ne znam, neki koncert i da smo izašli, nažalost, razočarani, da smo bili možda u fazonu na šta sam potrošio. Šta je pisac hteo da kaže? Da. I tu je lepota umetnosti, mislim da se razumemo, ali ovde bar ima toga da dobro, ne dopada mi se, neću da platim, izaći ću i prepričat ću svojim drugarima da mi se ništa nije dopalo, ili opozit, da, platit ću, ako kažem imam novaca, ili već kako god. I mislim da je to divna stvar, jer mene to podsjetilo na istoriju pozorišta. Pre mnogo vekova su se ispred pozorišta prodavale ušećerene jabuke i one su imale samo jednu namenu, da publika koja nije zadovoljna predstavom gađa glumce na sceni. I ja ne podržavam nasilje, da se razumemo, ali mene to podsjetilo na ovaj koncept koji smo mi usvojili. Nije to naša ideja, ali smo se setili da... Oblikovali ste ga malo drugačije. Pa da, znači to nije ušećerana jabuka, znači dobro, pogledala si predstavu, performans, poslušala dramu ili ne znam, ti se nije dopao DJ koja te večer pušta muziku, kako god, i nisi se provjela i nećeš da platiš. Ako ti se provjela, častit ćeš i ostavljaš to u jednom ili šeširu ili već u nekoj posudi gde se taj novac skuplja. I ono što je još lepše je da tražimo uvek nekoga kome taj novac potreban. Tako da ne bih smio ništa više od toga da otkrivam, jer smo zaista tek na samom početku, trećeg smo napravili otvaranje. Dakle, Social Club, koji je pri organizaciji Srbije u pokretu, za sve informacije možete da posetite zaista stranicu Social Club, Facebook stranicu Social Club, i da nam tamo pišete sve, mislim, vaše slušanje. Sugestije, komentare, pohvale. Da, sugestije, komentare, ideje, šta kritike, pozitivne, negativne, kako god, i ako želite da bilo ko bude, kao kažem, član, odnosno da pridružen ili da misle da može da nekako pomogne, je apsolutno dobrodošao, nema tu nikakve članarine, mislim, ništa, to je zaista iz ogromne doze entuzijazma i Rifatovog i Jeleninog i mog, i jer mislimo da ideja nam je jedna ideja je da ne mora umetnost da bude u zgradi, zaista može da bude svuda. I opet kažem, pozivamo se na Šekspirovu rečenicu da je pozorište svuda, da pozornice svuda oko nas. Tako da, eto.
Hvala ti najlepše, Uroše. Uroš je danas bio na pozornici Radija 2M. Mnogo ti hvala što si došao. Cijeloj tvoj ekipi sa kojom sarađuješ i posebno tebi, želim mnogo uspeha. Hvala. Da se lepo provedeš za praznike, ne mora biti nužno Nova godina. Da. I nadam se da se vidimo u gostima, to je da ćeš doći u gosti sledeće godine. Doći ću sigurno, ako ne dođem ja, u sledeće godine, dugačke godine. Ako ne dođem ja, dovešću ti ljude, jer ti je emisija super. Hvala ti najlepše, mnogo ti hvala. Ovo je bio Uroš Milojević, moje ime je Vanja Pribić, zajedno sa Vedranom želimo vam prijatno veče i slobodno idite do pozorišta, osjećate se mnogo bolje i povedite nekoga sa sobom, jer pozorište, kao što je rekao Uroš, jedan život i priča za sebe, a i bit će vam sigurno prijatnije posle kad izađete zajedno sa nekim. Doviđenja, prijatno.